Evo, ja ću da se raspitam. Ja me bojim. Sledeći. Evo, odmah, izvinite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja se izvinjavam. Ja bih vas zamolio. Mi smo hteli da proverimo da li je ovo pismo poslato od vas. Mislim, da li je poslato iz ove pošte. Jeste? Što? Pa, mi smo došli čak iz Srbije. A ja bih vas zamolio ako možete da nam pomognete da nađemo onoga koji je pratio to pismo. I ovo je Srbija, gospodine. Pa jeste Srbija to, mi smo došli iz daleka, mislim ja i moj bata Milašin. Da li vi možete nama da pomognete da nađemo lice koje je napisalo... Čekaj malo. Nije lice, to je moj sin Dragan. Pa li vi mislite da mi u pošti vodimo evidenciju o svakom čoveku koji ubaci pismo u poštansko sanduče? Pa kako ću ja da vam pomognem? Nisam ja Poirot. Pa niste. I, ja se izvinjavam, ja bih ga zamolio. Ako možete tog, taj što ste rekli, njega da pozovete, pa taj što je poorao, možda on možda nam pomogne. A što? Pa možda može čovjek da pomogne. Evo, izvolite. A, oprostite, šta vam je to? Pa to je pero od kokoške bilo u koverte. To je bilo u koverte, a ja sam rekao da je od guske, a Zlatana kaže ne, to je od kokoške. Jest. Pa, mučnite malo glavom. Pa mučkamo. Dođite. Ima jedna živinarska farma. Na oko 2 kilometra odavde prema Bajinoj bašti. E, tamo treba da odete. I samo asfaltom. A šta ćemo tamo? Kako šta ćete tamo? Ako je pero, kao što kažete, bilo u koverti, to znači da lice koje ga je poslalo radi na živinarskoj farmi. Znao sam.